Ja se zovem Jaroslava. Danas mi smo tu našli sve lepi ovakvi. Svi su lepi kamenčići. Evo, ovo je isto lepo. A ovo, znate ko je našao? To je našla naša dobra Marfa. Evo, tu ima i još jedna školjka, tu ima puno školjka. A sad ćemo vidjeti šta je ovo. Ovo je ovo, šta je to? Ovo je karal, ovo je neka polovina školjke. Mi ćemo ovdje staviti ovako. Biće prelepo. A znate što smo vidjeli? Što smo mi video, pošto a ne smemo to kući poneti i mi ćemo video i sliku da mi znamo što smo mi to sve našli. Tu ima puno lepih kamenčića. I lepa školjka tu ima pola takve. I ja sam ovdje u Crveno more. A ja mislim, a znaš što se zove Crveno more? A kada ležiš na suncu, a postaneš crveni. Evo mi tu ćemo naći još i mi ćemo možda naći još polovinu od toga. Wow! Sad ćemo naći karal i pola školjke. Ovdje ćemo staviti. Ovdje ima puno karala, još jedan. Gledajte. Zaboravila sam nešto da pokažem. Ovdje, a malo ljubičasto je, vidite? Tako, lepo je tako. Baš naći. Šta je ovo? Nešto. To je jedan hleb. Šta je to? Bravo, Marfa! Karal! Pola školjki, još jedan karal. To ima puno. Još karal. Gdje? Da. Još jedan karal. Još jedan lepi kamenčić. Vidite kako lepo. Jako je lepo. I šta ću vam reći? Mi smo vidjeli i ja ću doći uskoro u Karlovcima. I šta ću vam reći? Ćao! Plakujte!